Petar Strugar i Milica Todorović. Pa, bilo nekad. Važno je da nekad bilo lepo. Šalim se. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal, jer to je jako važno i ova plava žena mi je rekla da to moram da kažem. Petar Strugar i Montevideo, Bog te video. Da. Jest, šta s tim? To mi je prvi projekat u životu, prva uloga u životu. Tako da, Montevideo je ono... snimanje trajalo, ja mislim, 5 godina od početka do kraja, naravno s pauzama između, ali to je praktično škola moja, jer kao studirao sam malo haotično, počeo na Cetinju, završio u Beogradu. Sad, dan danas, dosta njih mi dolazi i u moj konjički klub dođe Hera, ne znam, kolege mi svraćaju. Mada mene je malo odveo put na ovakvu drugu stranu, više sam s konjima nego s ljudima. Ja možeš da opišeš Bijelu? Megaloman. On voli da sve za svoje projekte bude najbolje. Znači, lopte za fudbal na Montevideo su nam stizali iz Pakistana. Jer to su bile najbolje lopte koje su mogle se nađu, s kojima može da se igra, a autentične su. Razumeš, kao čovek jednostavno želi najbolje za svoje projekte. Da bi bira verovatno najbolje bude. Pa zato i mene izabrao na kraju dana, da se ne lažem. Šala. Mnogo se prešao sa mnom. Petar Strugar i Milica Todorović. Micika, super, super cura. Nismo mogli, nažalost, tako da, eto, toliko o tome. Ništa bilo ružno, Bože sačuvaj. Nego jednostavno nije išlo i kad ne ide, idemo dalje. Petar Strugar i konj Ares. Petar Strugar i konj Ares se takođe više ne druže. Ares je prodat. Otišao je u ruke srećnog dobitnika. Šalim se, nije nagradna igra. Aresa je kupio moj prijatelj Nikola Žigon. I ona je sad kod njega, uživa. Postoje ono pravi ljubimac, ljubimac, onako. Razmaženi ljubimac i lepo mu je i uživa i oni se druže. I drago mi je da otišu u ruke kod Nikole, jer naravno tamo ništa neće faliti. Zbog uloga smršao 18 kilograma. Jeste. Film nakon snimanja Malog Buda, gde smo se dogovorili, Danilo Bećković i ja, da podignem kilažu i da održavam za Malog Buda, onda sam nakon toga dobio ulogu u filmu Jesen samuraja. Jednostavno je zahtevala uloga da budem fizički spremniji. Tog trenutka sam imao 102 i onda sam se svukao na 84 kile za 2 meseca. Svaka čast, je ti bilo zahtevnije da smršaš ili si gojim? Jo, teže mi je bilo se gojim, majke mi, mnogo mi je teško, ono kao, nisam, valjda nisam navikao. Petar Strugar ne voli da priča o privatnom životu. Petar Strugar ne voli da priča o privatnom životu. Hvala. To bi bilo to, to su bili pojmovi koje ste googlali o meni. Vidimo se nekom drugom prilikom sa nekim drugim pojmovima.